I da broši u novu epizodu, ovdje je Bojan Siljud, kao što vidite, znači, igramo na telefonu, sorry, zato što imamo na kompjuteru. E, zašto sada ne igram na kompjuteru? Zato što mi neće video se snimiti, snimam se mi Travis Skywalks, ali neće da mi se snimiti, tako da nisam to da sada nešto ispravim, pa dakle da snimam to sve. Jebila sam dugo vremena, znači, malo se studi, sad nije to ono što mi se izbaci. Tako da ništa, i danas sve ćemo raditi pešavu, radit ćemo novi klan, znači evo fajno sam kraun za brohaj, kako zove kraun čest, tako da evo borit ćemo se jednim, ja imam to da napravim na klan, super, kako se sada zove, da se zove ime, ime će se zove BM, Bolan C, ARM i nemojte misliti sad da sam ja gledao od nekog vremena, da sam gledao pa sam ovako plan, ali baš mi je lijepo ovako ime i lijepo, ne znam šta da radim. Sada idemo kakav će drovaj izgledati zastav. Evo začeo, ne znam. Učeo je vrede, super sada. Postoji da se ključni, trofeja sada. Trofeja ćemo 1600, tako da, 1400. Srbija, gdje je Srbija, gdje je Srbija, gdje je Srbija. Ovdje je negdje. Evo. I znači samo ovo za Eldera. Jesu. Donacija.aza Lenadera poza služi sa ne kako je lahko pravila ne reći do zaške nema vređa nja i nema sto vatnja spin sada tačka idemo klan snima makijem silovano postati na ovu kanal link u opisu će da bude i znači ja tako da super slobodno mi ćete ovaj klan uklosite u sad uživajte super, samo to je stalo. Znači to je to, ajmo 3, 2, 1, bam, bam, i klan, znači gdje, no. Arena, sam ovo dobio sam. Dobro, arena. Dobro, mislim da sam dobro upucao, tako da, evo slobodno uđite, besplatno i super, znači, najbitnija stvar, rekao, izvinite što nije bilo klipova baš dugo i hvala vam puno, znači, toliko resubscribera, onaj video, otvaramo se pomeđu kod često, baš preko prešao puno, preko 500 priklju pregleda, tako da, mnogo vam hvala, tako da imamo, jedan battle, da krenemo, dao sam jedan crown, to otvaramo crown chest. Samo da budem legendary, zato što nemam nijednu legendary kartu, to mi se najgore, to je to nesliče da ne dobijete nijednu legendary kartu. Ali na primjer ova Reni se osamila, a Reni se najgore, nemam sreće. Super, ima i Swizzarda, bombara, najti, gdje je na 19. Super, i Genta, gdje se evo staviti ovdje. Ajde uništi Fire Spirit, to ja on stavio ovo, da to zove. Dobro, nije bitno, zato što bitno je da ga pobedimo, ne, ovo ne, za malo da mu uništimo tower, da nije bacio fireball, mislim da bi mu uništili tower, možda i ne bi on. Ne znam, za sada dobro ide, znači sada je super, super. Sljedeći video vidjet ću da će da radim na konkursu, što moram da popravim, znam ako ne radim da će biti loše. Sad ćemo vidjeti da imamo ništa ovog giganta.
Следующим акцентом что из-за? Из нас. А, следующим лаком, если я по мне сделал ставить, что? Еще проблема. Не-не-не, ту, не ту. А да, вот сам открываем на... На, супер. Ага, ага. И сам добрый идет, значит. Мы с боги у себя в капеллу. Али, вот, знаете, можно с вами на спарке ставить. Ну, шанс не на спарке. Если я удавно ставил, али, бам. Ну, как не мой только сам не скатываю. Добро, а не, али. Скатан армии, мы не сидим с так, как за то, что... Кошта достан и само взет я даже слышно, как она экстра. Правда, когда я стану, то я вау, то я вау. А я не вау. И ракету, и лайтинг. Лайтинг я сильно скоро найду осадку. Да, уже что никто скоро не полезет, за то, что никто не вау, не знаю за что, а и... Если не добрый за демо, и то, и да, не скупо. Добрый, я все, супер. Дай демедж там. Скупо, но... Нехто. Само мало не может все, скоро ту армию попала. Так вот это. Не, ой, не смеем да допустим до них. Супер, супер. Нам надо баться на рейдж. Супер, ууу, не, не, не. Ой, проблем, как мне мало. Не, я ой, что мы не знаем. Айде. Тотус. О, добро иди сада. О, добро иди. Али, само едном ударите, само едном ударите. Само едном ударите, айде джайнту, можете и то, можете и то. Айде, само шедном, бам. Джи-джи-джи-джи. Значит, если мы на край эпизода, я могу творить мало наш супер... Лофт мэтч, хе-хе. Да, вот, само. Jada, no, ani dobro. Znači, evo, ajde, da otvaramo, molim te legendary, molim te, ako dobijemo, ili ako ne dobijemo, ne, ne, ako dobijemo legendary, to je došlo dobro. Evo, i 100% ćemo nijekri, tako dajmo. Ok, super. Dva gema. Uuu, postoji šansa da bit ćemo epic i... Da, dobijem, dobro. Stvarno, bila je šansa da dobijemo, ali ništa znači. Opet telo neće koliko je stvari, imam sve tih stvari, imam ali nijem, kao da mi ti princezu. Znači, došli je novi adabit, i došli je broj, kako se zove, ovaj čur nešto, a došli je ovaj adigoje, i mega minion, to mi smo dao, je bilo ali dobro, i dva česta, to je ležno da česti epic, nemamo nijedno, dobro. Znači, unaprijedio sam granite na 6 level, tako da, eto, super, malo je bolji. Ali ko unaprijedio na 7 level, to je znači nešto najveće. Tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče epizode. Obvezno, lajkujte, šerujte. I ako hoćete, subscribe na moj kanal i slobodno uđite u ovaj klan ako hoćete i... Ćao!